Kompanija TIS Automotive zapošljava u Srbiji 2300 radnika koji rade u pogonima u Senti, Bečeju i Kikindi. Samo u najvećem gradu na severu Banata zapošljava skoro 1000 radnika koji su posle pauze nedavno započeli rad u dvema smenama, a tržište se polako normalizuje. Očuvanje svih radnih mesta u narednom periodu biće prioritet za menadžment kompanije. Sad trenutno izgleda tako da ćemo moći da zadržimo sve zaposlene, s tim da ćemo morati da upotrebimo, nažalost, smo došli do situacije u kojoj možemo da isprobamo tu fleksibilnost, tako da s nekim manjim pomeranjima radnika iz jedne u drugu fabriku ćemo uspeti da održimo nivo, sad kako stoje stvari, ćemo uspeti da održimo nivo proizvodnje. Kompanija je tokom vanredne situacije radi sprečavanja daljeg širenja koronavirusa i zaštite zaposlenih prekinula rad na dve nedelje. Plate su isplaćene u skladu sa situacijom, tako da je prioritet zadržavanje radnika u pogonima. Što se tiče zarada, one su ovog momenta onoliko shodno koliko se moglo raditi u ovim uslovima. Imamo čvrsto obećanje menadžmenta da ona dinamika koju smo imali i sporazumi koje smo potpisali prošle godine biće ispoštovana. Znači, zaočekivati je da se jednostavno vrati sve u normalu kao što je i bilo. I na dobrom smo putu. Predviđenja su da će se tržište oporaviti za nekoliko meseci, tako da će biti neophodno otvaranje novih radnih mesta. Još jedan projekat poput ovog u domenu velike privrede u Kikindi znatno bi poboljšao privrednu sliku u gradu, što i jeste plan. Na ovaj način mi smo vratili masovno zapošljavanje koje je bilo pre svega neophodno nakon jednog velikog teškog privrednog pada u Kikindi i sa ovim projektom možemo da kažemo da smo napravili jednu od odskočnih dasaka za budući privredni razvoj. Zahvaljujući dobroj saradnji kriznog štaba, menadžmenta kompanije i sindikata, preduzete su sve mere zaštite koje su dale dobre rezultate, a fabrika je nastavila da radi bez posledica.